Dana si je pantomima. Pantomima. Evo, evo, slušajte, slušajte. Evo kon sa radi. Ne kon, ne kon. Pasi travu. Pa... Ovo niste videli. Ovo niste videli. Ovo niste videli. Ajde. Kurac veliki na malom ostrovu. Ajde, ajde, ajde. Mali kurac na velikom ostrovu. Ajde. Krom? Kutina. Ja sam malo. Što vam to odbi? Krom? Kuća? Sa ti ja co? Hajde. Kaže, brzo, brzo. Ja sad, ti si sad bio. Ja se dovoljno sad će Miloš, malo mlad ljub Miloš. Hajde, ljubi. Šta si imaš? Šta kaže? Ovaj kaže, idi kurac. Tri slova, čuti, ne. Ta tri slova si ti rima.